šta god radili, kojim god biznisom se bavili, jedino merilo uspeha je rezultat. Ne postoji ništa drugo što može da bude jasnije rečeno nego rezultat. Ili ga imaš, ili ga nemaš. Prosto je to nerazdvojivo. Rezultat je jedini taj koji to opredeljuje, a kada govorimo o nekom ličnom uspehu, to je ona neka slika doživljaj sebe koji imaš, koji si ostvario kroz život, odnose sa porodicom, prijateljima, decom i tako dalje. I to je ona slika koju ti u stvari šalješ, zbog koga neko smatra da si ti uspešan ili to nisi. Postoji jako puno, nazovi uspešnih ljudi, koji suštinski nisu uspešni u rezultatu. I postoji jako puno ljudi koji govore, znaš, ali ja to radim već 20 godina. Pa šta ako radiš 20 godina? Pitanje je koliko si ti godina u tih 20 bio uspešan. To je suština. Pa to je najveći izazov žena koje su u preduzetništvu, a koje imaju decu. Čak i one koje nisu preduzetnice već rade kod nekoga, to je danas najveći izazov. Kažu, ako ne provodiš dovoljno vremena sa detetom, ti si ne majka, nisi dovoljno dobra u poslu, nisi kvalitetna itd. Ti ne možeš biti 100% svuda. To je ono što je istina. Ali možeš da deo koji ti nije važan u ovom trenutku napraviš određene prioritete i da si danas, kao što sam ja danas, u poslu i bit ću 80% u poslu, 20% svoje deci, ali ću već sutra biti 100% njihova i to vreme ću nadoknaditi. Tako da treba se dobro organizovati samo i izdelegirati stvari koje nisu važne i bitne, ravnotežu naći u jednom svom duhovnom miru, gde koji god problem da se dogodi, svaka žena mora sebi da kaže, vidi, to je trenutno i to će proći. Organizuj se dobro, ovo je sad trenutak i daj prioritete, napravi tako da ti lično budeš zadovoljna i da tu niko ne pati. A da nije ništa strašno ako ti danas ne budeš 100% majka i da se od tebe ne očekuje da ti svakoga dana budeš 100% majka ili 100% biznis žena. Ja u ovom trenutku sa troje dece i jednom bebom od 10 meseci ne mogu da budem 100% u biznisu. I zato sebe ne smatram dovoljno uspešnom spram onoga što znam da bih mogla da postignem. Ali to nije moj prioritet u ovom trenutku. Moj prioritet su deca, ali ću to nadomestiti i nadoknaditi tako što ključne i glavne stvari iz biznisa ne propuštam i u tome sam 100%, manje prioritetne delegiram. Moja poruka ženama koje kreću u biznis je da budu uporne, istrajne i da dobro pogledaju kome će da veruju i koga će da slede, ko su ti primjeri i uzori na koje se ugledaju, da se dobro informišu i raspitaju, pogledaju fino kako stoje stvari sa tim firmama ili licima koje trebaju da slede, da se napravi jedan okviran, dovoljno dobar plan, da iskreno veruju u svoje potencijale, prosto sve moguće, samo je bitan način na koji će one to da urade. Znači, ne očajavajte, spremite se na brdo uspeha, neuspeha, to će sve kreirati vašu konačnicu, ono što vi jeste. I to je dobro da i uspevate i ne uspevate, prekalit ćete se, ne odustajte, ali ako vidite da nešto ne funkcioniše, to je jako važno. Vratite se na početak, preispitajte, nađite nekog ko će vam to pomoći ako sami ne možete i promenite. Jer stvari koje ne rade mogu samo da vas uspore i mogu da vam naprave situaciju da pomislite da to ne možete, da to ne funkcioniše. Znajte da uvek sve može, samo je pitanje načina na koji to može.